treba da znači? Tiše, zaključaj. Pitam samo zašto si zaključao vrata. Neću da mi upadaju dok ne raščistimo ovu stvar. Koju stvar? Ima ih više. Najpre ovo. Prisluškuješ, jel? Kako ti nije sramota? Odakle ti ovo? Pozajmila sam. Aha, a ovo, jesi ovo pozajmila? To nisam. Pusti, to sam dobila na poklon. Na poklon? Od kad se to udatoj ženi daju broševi na poklon, a? Nije broš, nego bedž našeg partnera. Kakvog partnera? Pa poslovnog. Otkud tebi poslovni partner? Ja sam zaposlena žena. Da, zaposlena u nekoj rupi, sediš na nekom čvoru, a sad odjednom imaš partnera. Meni otkaz, a tebi poklon. Šta? Pogledaj. Šta tebi? Idi. Pa šta radiš to? Jesi ti normalna? Čuti. Ni persijskog cara, bre, nisu ovako darivali. Dobila si više poklona nego na sobstvenoj svadbi. To reci svojim roditeljima. Roditelje, da mi ostaviš na miru? Oni mene neka ostave na miru. Oni će da te ostave, ali ja, boga mi, neću. Ti si pio, osjećaš se na jeftino vino. A ti se osjećaš na skupocen parfem. I to najnadražujuće, onaj... Da se okreću za tobom. Čekaj! Počelo je. Šta je počelo? Počelo je da radi motka. Parfem zvani, navalite, molim. Kogod ušmrkne, mora da se okrene. A kad se okrene, ima šta i da vidi! Oho. Suknja do ovde. Kolena veslaju, butine sevaju, pa izvini, svako tu mora da te startuje. Svako osim tebe. A ne, za mene žalo opojke, te nema ovo. Curi ovo, majku da učutkaš, decu da vaspitaš, komšiju da zazidaš, a ti lepo da se nalickaš, pa da se utegneš, pa da se pritegneš, pa sa partnerom na put. Ti si lud. Lud. Da. Lud. Lud. Batina Izraela. Koja bre batina? Jel on to nju bije? Bije nego šta? Kao svaki pravi muškarac kad vide mu žena pobesni. Pa onda malo ja tebe da propustim kroz šake. Ti mene? Pa vidiš da si pobesnela. Ja? Sram te bilo. Ja sam uvek bila žena na svom mestu. Ti si besan, pa još ti mene da biješ.